Evo drugari, imamo jedan trag od 2 km. 2 km, pustili smo gari, kopova i žutu. Našli su vepra. I evo gde ga laju u mesto. Znači prošli su sve ovo trnje. Ovo trnje su sve prošli. Evo gde ga laju. Sve divljač ima kod mene, gde puštam kjerovi, fazan, lisica, zec, šakal, srna. Znači kjerovi ako krenu van traga, vraćam nazad i ponovo usmeravam samo na svinjski trag. Lele, lele, lele. Let's go. Dođi, Gile. Gile, kralju, dođi. Dođi, kralju. Kralju. Dođi. Dođi, Gile. Gile. Dođi, Gile. Gile. Dođi. Dođi, Gile. Dođi, Gile. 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 Gde trčiš u piću? Dođi, Gile. Dođi, Gile. Gile. Gde trčiš pa u tuđu opštinu, pičuška? Gile. Gile, dođi. Dođi, Gile. Gile. Dođi. Gicko. Gile. Gile. Dođi, Gicko. Gicko, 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 dođi. Dođi, Gile. Gile. Gile, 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 Gile. Gile, dođi. Dođi, Gile. Gicko. Krv ti je. Koji da ga izbača se. Uf, propada trčkić. I onaj mi kaže, možeš li? Dođi. Dođi, Gile. Gile. Gile, Gile. Gicko. Gicko. Gicko, dođi. Dođi, Gile. Tiđo. Gile.
cali, gledaj. Bra. Ajde, su ubole noko. Ajde. Evo ga, kralj. Sam ja došao da vratim Keruj. On je sišao od ozgo, iz jednog vrdo je tišao prema selu i došao, ali on je tu živa. I evo ga došao u dvorište. Dobio je klas i sad se vraća nazad u prirodu. Evo kralju. Peace.